sve 2017. je izvanično završeno. Nama ostaje da se večeras pozdravimo sa ovim fascinantnim gradom, jedinstvenim na svetu, drugačijim od bilo kog drugog grada na ovoj planeti. I još jedan put izrazimo svoje zadovoljstvo što smo se našli na ovom mestu i da se zahvalimo kompanijama koje su nas na ovom našem putu, vrlo skupom putu, podržale. U pitanju su kompanije Lenovo, Coolpad i Alcatel. Šta reći, a što do sada nismo rekli, drugačiji sajam od evropskih sajmova gde su dominantni uređaji. Ovde toga nije bilo u toj meri. U pitanju su bili prvenstveno servisi, kojih je u ovoj zemlji izuzetno mnogo, servisa i usluga svih mogućih vrsta vezanih za IT. I ne kažu džabe da ono što se desi u Americi, u ostatak sveta, dođe nekoliko godina kasnije. Ajde kažemo da smo i mi ovog puta pogledali malo u tu budućnost pre vremena. Nadamo se ili se ne nadamo, neke stvari nam se dopadaju, neke stvari nam se ne dopadaju, ali u svakom slučaju sve to će doći i do nas. Šta reći o Las Vegasu? Pa neverovatan grad. Preporučio bih svakako, pogotovo mlađim ljudima, da jednom u životu pronađu način da ga posete. Grad i razvrata, i bluda, i lepote, i kiča, i svega što postoji na ovom svetu, sve to se nalazi u gradu po imenu Las Vegas. Neverovatni hoteli, ali zaista neverovatni hoteli, gradovi. Ukoliko želite da uporedite koliko je to veliko, stanite ispred hotela Hyatt u Beogradu i pomnožite sa puta 10. Hoteli sa po 5000 soba, neki od njih. Hoteli gde kada uđete na jednom kraju, do drugog kraja vam treba po 40 minuta. Ukoliko treba da pronađete neku od soba tog hotela gde imate zakazani sastanak, lutanje može da traje po 20 minuta dok ne pronađete odgovarajuću lokaciju. U ovom momentu nalazimo se na najvišem roleru na svetu. Ukoliko ste mislili da je to London Eye, nije. Ja sam mislio da jeste, pošto imam tu privilegiju da budem i na London Eye-u. Ovo je trenutno najveći roler na svetu i on je ispred hotela Link, jednog od novijih hotela Las Vegasa. Pomenut ću i Mekaran, aerodrom koji se nalazi bukvalno na kilometar od najbližeg hotela i verovatno je u celom svetu najbliži aerodrom gradu, bukvalno se nalazi u sred grada. Odavde možete razne atrakcije da posetite, možete otići do Hooverove brane, možete leteti helikopterom oko Las Vegasa noću, danju, cena je negde oko 100 dolara sa sve onom velikom limuzinom koja će vas pokupiti ispred hotela. Jedno je sigurno, u ovom gradu vam ne može biti dosadno. Skupo je, jezivo je skupo, sve smo pare potrošili koje smo poneli. Jedina stvar koja je jeftina jeste benzin. Vozili smo se pa 1500 km, verovali ili ne, za jedno 80 dolara. Rezervoar Toyota Camry koji smo rentirali ovde košta 30 dolara, ali zato 3 espresa u prosečnom kafiću koštaju 20. Sve cene, mi volimo da gledamo u Srbiji cene u dolarima, na sve to dodajte porez koji svi zaboravljamo, na sve to dodajte obavezan tip ili napojnicu, ma kakva vrsta usluge da je u pitanju, sve je to ono što vas čeka. I pa novac odlazi iz džepa, a da ne možete da iskontrolišete ni gde, ni kako, ni zašto. I da je skupo, skupo je, izuzetno je skupo. Naročito sada kada se dolar izjednačio sa evrom, poseta Americi nije više tako povoljna kao pre. Ali sve jedno, ovaj grad treba videti. Treba doživeti sve ove hotele, i Vini, i Encore, i Venetian, i Palazzo, i Bellagio, i ovaj Link, i Flamingo, i Caesar Palace, i Ariju, i Vdaru, i MGM Grand. Sve su to gradovi, hoteli. I toliko je zanimljivosti nudi svaki od njih. Naravno, kocka je u srcu svega toga. Hiljade, desetine hiljada aparata, hiljade i hiljade stolova za blackjack, bakaru, za rulet, za ne znam više ni imena svim tim igrama. I jednostavno, Las Vegas je po svemu tome jedinstven. Nadam se da ćemo se i narednih godina, da će nas put
povesti u Vegas, jer je privilegija biti ovde, privilegija izveštavati sa ovakvog jednog mesta, jednog ovakvog događaja. CES je ove godine proslavio 50 godina postojanja, ovo je bio jubilarni 50. CES. I mi se nadamo da ćemo se i na 51. naći, kao jedina novinarska ekipa iz Srbije koja se ove godine našla na ovom mestu i pokušala da vas izvesti o svemu najbitnijem što se ovde dogodilo. Ponovit ću još jednom, nije bilo specijalnih noviteta, nije bilo velikih svetskih promocija koji izazivaju najveću pažnju, svi čuvaju svoje adute za proleće, za Barcelonu, neki za New York, neki za London, ali da ne otkrivamo sve što nas čeka u narednim mesecima. Nadamo se da ćemo biti i na tim mestima, da ćemo i sa tih najveći događaj izveštavati. Ovo su stvari zbog kojih je naša novinarska profesija lepa i ponavljam još jedan put, privilegije biti na jednom ovakvom mestu. Sve ovo što radimo pratit će mnogo lepih slika Las Vegasa noću. Nadam se da ćete uživati u tome i nadam se da će vam se dopasti i ta strana našeg izveštavanja, da ne govorimo samo o uređajima, nego i kako je to boraviti na jednom ovakvom mestu, imati priliku da sve ovo doživite i u svakom slučaju preporučujemo vam da jednom u životu, kao što je to poseta olimpijadi, poseta svetskom prvenstvu u fudbalu, pronađete način da posetite ovaj divni grad. Iz Las Vegasa za Benchmark, Petar Gredelj.